Naslov ove priče najbolje i u najkraćem opisuje epilog dve utakmice u kojima su akteri bili srpskoligaši iz Pomoravlja. SFS Borac je na domaćem terenu sa minimalnih 1-0 pobedio Kruševačko jedinstvo 1936. Gol odluke postigao je Zlatković u 10. minutu, koji je nakon utakmice prokomentarisao igru oba tima i jak tempo tokom gotovo čitavog meča. Jako teška utakmica za nas na domaćem terenu. Pa utakmica od početka krenula je jako i sa jedne i sa druge strane, šansa mi, šansa oni, tako da bilo je otvoreno na obe strane. Mi smo eto ti koji smo prvi postigli pogodak i ispostavilo se jedini na utakmici, tako da sam srećan zbog toga što sam baš ja dao taj gol. Tako da drugo poluvreme posle takođe šansa, ja, možda su oni bili malo bolji u drugom poluvreme od nas, ali mi smo izdržali to do kraja i slavili 1-0. Staklarcima je ovo bila treća vezana i peta pobjeda ukupno u 9 kola Srpske lige Istok. Zanimljivo, u posljednja dva meča Staklarci su sačuvali mrežu, što je bio samo jedan od zadataka trenera Rajčića nakon dolaska u klub. Ekipi iz gornjeg dela tabele, hoću da čestitam ekipi jedinstva na stvarno fair i korektnoj igri. Pokazali su i momci da su, mislim, njihovi igrači, da su to dobri igrači, da je ekipa upakovana. Mi smo bili bolji za taj gol, što ne znači da u igri nismo bili na nekom nivou, imalo je šansi sa jedne i s druge strane. Opet ja kažem, moja ekipa je pokazala karakter i u ovoj utakmici, druga utakmica za redom na kojoj nismo primili gol. Ja sam se bazirao tokom svog dolaska ovde da odbranu utegnemo na najbolji mogući način, da momci imaju samopouzdanje koje su danas pokazali. Hteo bih da se zahvalim našoj publici što nas podržavaju. Mislim da su videli dobar fudbal, borben fudbal pre svega sa naše strane, tako da im želim i da u narednom kolu kad budemo igrali kući, a to je, ja mislim, protiv Trajala, tako dođu u što većem broju. Kruševačko jedinstvo 1936 je do prethodnog kola, makar na tabeli, bilo potpuno izjednačeno sa SFS Borcem, pa je ovaj meč imao veliki značaj na podizanju samopouzdanja. Trener gosti u razočaranje epilogom i smatra da su Kruševljani mogli u nedelju makar do boda. Moglo je da ode i u drugom pravcu, pogotovo u drugom poluvremenu. Mislim da smo primili gol iz jedne akcije u tom prvom. Krenuli smo agresivno i u drugom, međutim imali smo stvarno velikih i izglednih šansi čak i u prvom poluvremenu. Mnogo šansi, realizacija je katastrofalna. S obzirom na prikazanu igru u drugom poluvremenu, pogotovo u prvih nekih 20 minuta tog drugog poluvremena, objektivno smo zaslužili bod, ali lopta nije ušla u gol, tako da još jednom čestitam ekipi Borca na pobedi. SFS Borac ima paklene dve nedelje pred sobom. Naime, budućnost će u Popovcu biti naredni protivnik Staklarcima, a za dve nedelje ih očekuje derbi meč sa Trajalom iz Kruševca na domaćem terenu. Mi uvek radimo analize protivnika, vidimo šta nas očekuje, kako, tako da ova nedelja će nam poslužiti prevashodno za odmor, pa ćemo videti sa čime raspolažemo. Ja mislim da imamo i problem sa Katonima, da Lazić ne može da igra, danas smo bili bez kapitena Džonija, što je vrlo bitan igrač, tako da vidjet ćemo, ono što se kaže, zbit ćemo svoje redove i potrudit ćemo se da se vratimo neporaženi iz Popovca, a verujte mi, ja verujem u to. Teška utakmica, Popovac uvek dobar i neugodan, pogotovo na svom terenu. Ali naravno idemo da dobijemo, vezali smo evo već tri pobede, tako da idemo i tamo na sva tri boda pa vidjet ćemo šta bude. Jedinstvo ima više razloga za slavlje nego domaćin Jagodina, jer je iz ovog grada odnulo bod, a ovo je jedina utakmica koja je završena bez golova u ovom kolu. Radnički je nakon dva vezana poraza iskalio bes na Đerdapu i pobedio ga u Svilencu 5-1. Sinđilić u Nišu bio bolji od Popovačke budućnosti 2-1, a Dunav izgubio kući od Trajala 3-1. Žitoređe pobedila Pčinju 2-0, Timočanin Vlasinu sa 3-2, a najveće iznenađenje viđeno je u Pirotu, gde je radnički poražen od Meševa 2-1.